razgovarao sam skoro sa direktorom veterinarske stanice i on mi takođe kaže da kroz posao koji oni rade i kroz podatke koje oni prate se vidi značajan porast grla stoke na teritoriji Pirota. Vidim inicijativu ljudi da pokreću sopstvenu proizvodnju za preradu i mleka i mesnih proizvoda, što me takođe raduje. I kažem, posle nekoliko godina, neću da kažem stagnacije, nego ljudi su jednostavno obnavljali sebe i svoje poljoprivredne gazdinstva, sad je počeo neki blagi porast i to očekujemo i u narednim godinama. Poljoprivreda je vrlo važan faktor za nas, mi smo tradicionalno stočarski kraj, jer mislim da... Ja se nalazi u vrhu vaše politike, vašeg interesovanja. Da, jer mislim da možemo da apsorbujemo veliki broj ljudi koji su slabo plaćeni ili oni koji nemaju posla, da kroz bavljanje poljoprivredom mogu da dođu do značajnih finansijskih resursa.